zato što ima ovdje osobu sa kojom bio u vezi i bit će ili neće. Znači, to je sada košta jer to je još nedefinisano, jedno da zna, znači, tačno što je rečeno. Evo. Ali igra istine za nas. Nikad u meni nije rekao da je zaljubljen, nikad ja sam rekao zaljubljen, niko nikad nije to izgovorio. Tako da, eto, to je košta. Niko nikad nije izgovorio, ni on, ni ja. Znači, to nije izgovoreno nikada. To su svi ljudi sa strane govorili i postavili. Da, ja stalno govorim da ljudi mogu da se jebu bez emocija, a žene kao ja ne mogu da se zaljubim. Znači, moja teorija je ispravna. Ljudi mogu da se jebu, da se ne vole. Ma čuli smo Stiva Jovana, kada je pričala ovom nakazi da je Filip rekao da je zaljubljen u nju. Tako da. To je snimljeno. Da ja govorim da se zaljubim, nekada je on zaljubljen u mene. Što te pesaš? Pravi budalo od sebe, gledoci su čuli. Uglavnom. Ovo su verni fanovi Zadruge koji gledaju svakog dana. Ne gledaju jednu emisiju pa da ih poveruju. Ne gledaju jednu emisiju pa da ih poveruju. Pusti neka se davi u svojim govnim i lažima. Šta se pecaš? Je li moguće? Ja te pravi budalo od sebe. Pa pravi od sebe budalo, ne može od meni od tebe da napravi. Peta, prosi, tišina. Tišina, sve to jedno.